Vučić je pozvao Beograđane da ne gledaju samo ono što je urađeno u protekle 4 godine, već da gledaju u budućnost i razmisle kome bi dali poverenje i svoj glas, kao i šta ko može da uradi u naredne 4 godine. Nisu mi važne uvrede protivnika, sve dok imamo većinu tihih i pristojnih Beograđana koji žele promene i koji cene rad i marljivost, a ne lopovluk, kaže Vučić. I ja mislim da vam je onda jasno da je ovo zaista najbolji tim. Tim koji nije vezan samo za Srpsku naprednu stranku ili za naše koalicione partnere. I hvala i Rasimu i Milanu i Nenadu i Aleksandru i Bogoljubu i svima njima što su sa nama. Ali ovde su ljudi koji ni sa našom partijom i sa partijama nemaju mnogo veze. Oni su ovde sa nama samo zato što vole Beograd. Ja nikada Beograd ne odvajam od Srbije zato što vole Beograd i Srbiju. Hoću da im se zahvalim svima što su pristali ne da učestvuju u kampanji, već da učestvuju u kreiranju drugačije budućnosti Beograda. Hoću da se zahvalim svih onih 1000 i nekoliko stotina ljudi koji su podržali ovu listu i mnogi od njih su večeras sa nama ovde. Hvala vam jer ste pokazali hrabrost, jer ste želeli da kažete mi pristojni ljudi nećemo da ćutimo i nećemo da vas se plašimo. Hoćemo da kažemo ko smo i šta smo i hoćemo da se borimo za svoj grad. Izdržali smo brojne napade i ko zna šta ćemo još morati da izdržimo u narednih nekoliko dana od onih koji samo lažu i obmanjuju, ističe Vučić. Nazivaju nas sendvičarima, a mi se ne plašimo nikoga, jer radimo časno, pošteno i odgovorno i zbog toga će Beograd biti lepše, bogatije i bolje mesto za život, kaže Vučić. Niko od ovih ljudi, niko od ovih 1000, nije ovde Dragan Džajić ili Mita ili bilo ko sa nama zato što sam ja lep, pošto je opšte poznato da nisam. Dakle, oni su ovde zato što ljudi vide budućnost i ovog grada i ove zemlje. Zato što smeju da kažu da to su moje uverenja. Zato što se ne plaše onih koji bi da progone sve koji drugačije misle. Zato što se ne plaše da im neko kaže mi smo sendvičari. Džaju, idemo na sendvič odmah posle. Idemo na sendvič odmah posle. Skupa. Izbori će biti mnogo teški i neizvesni, ali oni su uvek takvi za one koji pobeđuju, poručuje Vučić. Mnogo je važno, dodaje, da pobedimo, ubedljivije nego što očekuju. Dva najveća tajkuna, Mišković i Đilas, su se ujedinila i žele da kontrolišu naše glasove, ali narod misli drugačije, kaže Vučić. Siti smo velikog brata, hoćemo da imamo projekte za našu decu, hoćemo da imamo boravak za našu decu, hoćemo da imamo više obdaništa i škola za našu decu. To je ono što je nama potrebno. I još nešto da vam kažem, da ne budem da sam skroman u zahtevima. Molim vas da pozovete sve svoje prijatelje, članove porodica. Svaki glas je važan. I nećemo mi da se hvalimo ni sa 10, ni sa 15, ni sa 20, ni sa 30%. Naš je cilj da u gradskom parlamentu imamo apsolutnu većinu kako bismo mogli plan i program da provodimo u delo. Da ih pobedimo i da pobedimo za budućnost Beograda i Srbije. Izgradit ćemo metro, poručuje Vučić i dodaje da su sve prethodne vlasti obmanjivale ljude da će ga izgraditi, a da to u stvari nije bilo moguće jer nije bilo para. Tek danas, kada smo stabilizovali javne financije, u januaru imali rast od 4,2% bruto domaćeg proizvoda, kažem vam, ići ćemo brže ove godine, pre kraja godine, na novo povećanje plata i penzija. Ljudi će živeti bolje, ali ćemo imati novca za najvažnije infrastrukturne projekte kakav je metro. I zapamtite, 2020. do tada ćemo da završimo sve papire, jer ovi stručnjaci pre nas ni te papire nisu završili. 2020. krećemo u izgradnju metroa, potrebno je 2,5 do 3 godine da metro izgradimo. I završit ćemo ga, kao i gondolu od Kalemegdana do Ušća. Napravit ćemo Beograd i još modernijim, i još lepšim, i još privlačnijim za strane turiste. Ljudi kažu, pa ne pravimo grad za turiste.
Pa kad pravite grad za turiste, turisti znaju šta je najbolje. Zato ih 2,5 puta više dolazi danas u naš grad nego što ih je dolazilo pre nekoliko godina. Dolaze zato što je Beograd bolje mesto, zato što imaju mnogo više stvari da posete. Ne želimo sukobe, već da upravljamo bolje, da radimo i gradimo, kao što pravimo i Beograd na vodi i nekad najružniji deo grada pretvaramo u jedan od najlepših, poručuje Vučić. A ja sam srećan zbog jedne veoma važne stvari, što smo svakoga dana govorili šta je to što ćemo da uradimo. I u Ripnju, i u Batajnici, i u Železniku, i kanalizaciju, i svaki deo Beograda mora da ima vodu. I do kraja 2023. svi u Beogradu moraju da imaju završenu kanalizaciju. I to je veliki posao i tada ćemo moći da kažemo da smo grad. Jer isti odnos moramo da imamo prema čoveku iz Ugrinovaca i Busija, prema čoveku iz Obrenovca, Lazarevca, centra Beograda, Mladenovca, Sopota, Barajeva, Grocke. Na mitingu u Hali Pionir prisutnima su se obratili i odbornici sa liste Aleksandar Vučić zato što volimo Beograd i simpatizeri. Posle decenija i namere i želja da dovedemo metro, definitivno ćemo u narednom periodu i početi izgradnju metroa. Imamo plan, imamo novac i 2020. će početi izgradnja metroa. Da li iko ima tako važan projekat kao što je Tiršova 2 koji imamo mi? A mi imamo projekat i uradit ćemo ga u naredne 4 godine. Ja sam, kako je rečeno u najavi, 25 godina borim protiv nasilja nad ženama i decom. Ja svoju ulogu sada vidim mnogo veću, mnogo širu i mnogo kompletniju, imajući u vidu da ne samo žene i deca, mi imamo mnogo socijalnih problema koji se u ovom gradu pojavljuju i sa kojima treba raditi. Ja sam spremna da pomognem svakome onome kome pomoć treba. U ove 4 godine po meni, koji špartam Beogradom uzduž i popreko, nigde sam Beograda nisam živeo, je urađeno najviše. Pre 4 godine naš zdravstveni sistem je bio poslednji, nije bio na listi. Posle godinu dana smo bili 2 mesta, 3, sada smo 20 na listi Evropi, što je jedna sredina. Završnoj konvenciji za predstojeće lokalne izbore liste Aleksandar Vučić zato što volimo Beograd prisustvovalo je više 1000 ljudi u prepunoj hali Aleksandar Nikolić.